Mislim da nema euforije, da smo čvrsto na zemlji i gledamo utakmicu po utakmicu, tako da nevažno ko je protivnik, da li je Finska ili neka Španija, mi samo gledamo sebe i trudimo se da igramo što bolje. Radili, uzdamo se u naš kvalitet i da odigramo 100% maksimalnu utakmicu. Nije stvarno fraza, ali svi igraju košarku, imaju dosta iskusnih igrača, Kopone koji igra na vrhunskom nivou već par godina, tako da oni sigurno nemaju šta da izgube, daće maksimum, to je jedna utakmica, mi ako budemo igrali kao što smo igrali do sad, nadam se da nećemo imati problema, ali ponavljam, svaku utakmicu treba da igramo kao što je finale, jedino tako možemo i da odigramo velike meče.